Ovo je već, ja mislim, od 2004. godine, ne znam koja po redu, ovo je zimska škola i naravno to je vreme kada je vreme kao vreme na polju hladno i onda je mnogo bolje da deca budu negde u toplom i da rade nešto korisno za vreme raspusta. Naravno da radimo, da ove godine prijavilo se 48 dece, što je bolje no prošle, a anketa će pokazati u petak kada bude bio javni čas koliko njih će nastaviti sa radom u ansamblu Doma kulture. Talenat se prepozna i bez časova, on se prepozna na ulici, po hodu, po bilo čemu. Ali ovi časovi nisu dovoljni da bi se mnogo toga naučilo, ali i osnovni pokret i osnovno kretanje uz muziku, što je igra, već nije obično hodanje ili kretanje, daju nekakvu mogućnost deci da prepoznaju lepotu narodne igre. Naravno, mi imamo poseban program za dečiji uzrast, zato malo pre ste mogli da čujete dve narodne pesme igre gde deca i igraju i pevaju i na taj način otkrivaju tradiciju i tradicionalnost iz svog naroda, a i u sebi samima. Da li će nastaviti, to naravno zavisi isključivo od njih. Dom kulture ima svoj program i sa decom radi u 4 ciklusa od po 2 godine, što je praktično 8-godišnja škola folklora, gde oni tokom osnovne škole, vremenom provedenom u osnovnoj školi i radom u ansamblu, stiču apsolutno potrebna znanja da sutra, kada pređu u srednju školu, već imaju mnogo, mnogo narodnih igara u nogama. Takođe, ovde sa decom radimo na očuvanju kako pesama i igara, tako i narodne nošnje, tako i običaje. I s obzirom da je naša umetnost najkompleksnija, muzičko-scenska, pre svega je kolektivna i jedni od drugih zavise. Tako da ovi manje talentovani budu sačekani od ovih koji su više talentovani, a ovi koji su više talentovani pomažu ovima kojima teže ide. A svi mogu da igraju. I to se vidi. Prošle godine mi je bilo 30 upisanih u zimsku školu, ostalo je 22. A sada neka usmena anketa sa decom je bila. U stvari razgovarali smo oni i ja. I oni su dali pozitivno mišljenje, njih 35-6. Tako da od 48 to je 3/4, to je sasvim, sasvim zadovoljavajuće. A za petak je predviđen javni čas da roditelji koji su naravno doveli decu, da ih vide šta smo uradili za ovih 10 časova. A to će biti 4 igre, ove dve koje ste videli, i bit će vlaška igra, vlaško kolo, takozvana stara vlajna, i na kraju hajd povedi veselo. I to ste imali prilike da vidite na početku uvježbavanje tog čuvenog poskoka.